Zdravo, morski konjiću Pole. Zdravo. Zašto plačeš? Povredio si se? Izgubio si se? Zdravo, Anja. Ne izgledaš Zdravo. nesrećno. Misliš da Pol pravi mnogo buke kada plače? Biće ti tiše ako nosiš ove štitnike za uši. Anja, imam ideju. Šta kažeš da nateramo Pola da se smeje da bi prestao da plače? Uz crveni nosić i klovnovsku kosu sigurna sam da će prestati da plače. Ustao je. Pol više nije tužan. Prebrzo sam to rekla. Pole, želiš li da se igraš da bi skrenuo misli sa drugih stvari? Odlično. Hajde da igraš Mamać. Pomozite mi. Molim vas. Molim vas, bez brige, gospođice. Stižem. Mamać. Prazna. Prazna. Molim te. Pomozi za Pole, ne plači, to je samo igra. Više bi voleo da igramo fudbal. Juhu! Gol! Svaka čast, Pole. Želiš da igraš Nema Red fudbal? Bulla, nema ni krila. Njami. Moj. Pravi čas. I Anja voli da igra fudbal. Fajn. Za modelovanje, malo dobrih ideja i možete da se zabavite. Vidimo se kasnije, drugari. Morski konjić Pole. Nema Red Bulla, Da biste nema ni napravili krila. morskog konjića Pola, bit će vam potrebno malo roze gline, Fajn. malo narančaste gline, malo crvene gline, Vidimo malo se bele kasnije, gline i drugari. malo crne gline, kao i nožić kojim ćete seći glinu. Za početak, mesite roze glinu. Kotrljajte dlanovima veliku roze kobasicu, spljoštite je, nožićem isecite oblik tela. Zakrivite jedan kraj tako što ćete ga uštinuti i tako ćete napraviti izdužan nos. Savijte drugi kraj da napravite rep. Spljoštite crvenu kobasicu i nožićem napravite bodlje. To će biti lepa griva. Kotrljajte dve narandžaste lopte, spljoštite ih i napravite diskove. Od većeg napravite polumesec za peraje na stomaku. Od manjeg isecite trougao za leđno peraje. Dodajte malu narandžastu loptu za nos. Vrhovima prstiju kotrljajte belu i crvenu loptu. Spljoštite ih i napravite diskove da biste napravili oči i zenice. Kotrljajte veoma tanku crvenu kobasicu koju ćete iseći na sitne delove da biste napravili pruge na perajima. Ne zaboravite lep osmeh. Evo morskog konjića Pola.